Zdravo Vesna, kako ste divno izgledate danas, možete li mi reći, s obzirom to se snima prva tura, takmičara drugi krug, kako ćete vi danas postupati, da li ćete biti strožiji s obzirom na to da negde treba da se suzi taj krug takmičara? Pa ne znam kako ću to na licu mesta, ne mogu napred ništa da pričam, zavisi kakvi su izvođači, zavisi kako pevaju, od mog trenutnog raspoloženja i tako dalje. Kako vam se do sada čine i da li postoji neko koga biste vi izdvojili? Znamo da ste uvek iskreni, onako direktni i da lepo umete to da kažete i sastavite. Ne mogu sada da odlučim, čekam kraj da bih mogla da odlučim, možda danas budu neka iznenađenja. Kako se vama generalno čini ceo projekat Hype Zvezda? Evo, vola bih vi da mi kažete šta mislite. Pa odlično, odlično. Dobar je žiri, dobri su izvođači, svi oni dobro pevaju. To je muka što treba odlučiti. Šta kaže vaša ćerka Nikolija, da li ona takođe ispratila? Ona ne prati. Dobro, vola bih malo, ako imate vremena, kratko i na aktualne teme. Ne znam da li ste ispratili situaciju, da li ste se čuli sa Zoricom Brunslik. Znamo da je zbog zdravstvenih problema trenutno navodno u bolnici, tako mediji pišu, pa da li ste se možda čuli sa njom, da li imate neku informaciju, nešto više o tome da nam kažete? Nisam se čula sa njom, ona je operisana, tako da nije baš poželjno da je neko sad bilo šta komentariše ili pita ili zove. Ali sam se čula sa Kemiš. Šta vam je Kemiš rekao? Pa nada se da će da bude dobro. Operisana je. Šta će biti dalje? Ja joj želim da pozdravi i da bude jaka. Koliko je moguće to. U svakom slučaju nadam se da će da se izbori. Da bude sve kako treba. Da. I još jedno kratko pitanje. Ivica Dačić je juče izašao iz bolnice, to smo svi takođe ispratili. Kako vi to komentarišete? Dobro je da je izašao. Znači da je bolje. To mi je drago da čujem. Još jedna aktualna situacija za kraj. Mnogo kolega je zarobljeno na Maldivima, na Tajlandu, ne mogu da se vrate kući. Juče je doputovao Darko sa ženom Kaćom, Darko Lazić. Uživaju. Dobro, hvala vam. Ostavljamo vas da se pripremite. Mislim da su zarobljeni ovde.